Ko smo, šta smo i kojim smo se putem zaputili i zašto smo mi baš na ovome svijetu. Pričat ćemo o tome sa doktoricom Slavicom Todorović sa kojim se družimo kao što i znate iz emisije u emisiju. Sve je to jedna uvertira za temu o kojoj ćemo danas razgovarati a riječ je o temi koja se zove stres. Dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan, hvala. Evo ja sam napravila neki mali uvod, nekako... Naučena vašim riječima i podučena vašom teorijom uvijek volim onako nešto lijepo da kažem našim gledalcima nešto više o ovoj temi stresu kao što sam najavila ćete nam reći e, i kako u stvari se manifestuje stres i da nije samo stres ono kad nas nešto iznervira da tu ima dosta dosta više segmenta i evo ajde da pričamo i na tu temu. Pa ovako vidim da ste dobro upućeni da vrlo dobro baratate ovim pojmovima našim. <laughs> vidim da duhovno rastete zajedno s nama i to je tako očigledno. Ja bih htjela objasniti uh, u, u današnjem uh, u današnjem ovom uh, našem susretu da šta je u stvari stres. Ja ga, a, mi otprilike da i kažemo da žive neko stres, u stresu i tako. Ako se nešto desi bilo na mentalnom, bilo na emotivnom, bilo da nas nešto udari, bilo da se povrijedimo, da smo povrijeđeni, to je stres. Međutim, ja bih rekla da je svaka mentalno-emotivna neravnoteža, u stvar da je to definicija stresa i da mi to čak i kad mi nismo svjesni da je to to, da mi to doživljavamo. Kao primjer, evo, Ako mi ustanemo, ujutro otvorimo vrata i prvog komšiju mi vidimo da on baš nije nešto raspoložen, mi ćemo o, automatski, ne razmišljajući da je to stres, razmišljati. Mnogo toga će nam brzinom unje prolaziti kroz glavu misli. Dosta pitanja, zašto je sad to ja, tako? Zašto je, je tako, namrgođe? Samo se desilo da ni nešto zbog nas ili zbog čega je. Znači, počevo od toga, jer onda nismo ni mi raspoloženi, jer, tako, jer mi svi mi bili vjerovali u to ili ne vjerovali. Mi svi ko u, u, nekom, uh, u nekim posudama dijelimo po sistemu spojenih posuda i mi to priznali ili ne priznali, mi ne možemo biti stresni, mislim, bilo bi normalno da, da, da je neko u stresu pored nas ili da je neraspoložen ili da nije sretan, a da smo mi sretni ili tako. Međutim, mm -hmm. to se dešava, ali mislim da mi to više sebe ubjeđujemo da je to tako ili ne. Što se tiče te mentalne, mentalno emotivne neravnoteže ili me, mentala, da da kažem tako, mnogo tih bolesti i poremećaja uh, proističe po iz te neravnoteže. Uh, bolest nikad nije samo, iako se ona manifestuje na fizičkom nivou, iako samo na fizičkom nivou mi je tako doživljavamo, ona nikada nije uh, samo na tom nivou ona je više slojna i svaki dio našeg tijela mislim na taj duhovni mentalni emotivni ili fizički nivo ona se odražava ima svoj dio i svoj neki svoju putanju Dosta ljudi je, doktor Cevo, trenutno pod stresom. Situacija koja nas je sve zadesila, karantin, sve ovo sa koronom, sve to utiče na nas, bil mi svjesni ili nesvjesni, to je činjenica. Kako se, možda nekako da tako kažem, sačuvati od, od te velike količine stresa? Sačuvati se, ja bih rekla ovako, ono što je i svrha i suština, da li je to sad ovo vrijeme o kojem ste rekli ili je to neko drugo ili je to, to bila neka prošla vremena koja su bila malo mirnija i, i slobodnija, da kažem tako. Bez obzira koje je vrijeme, mi bismo upravo trebali dati ono što vi na početku rekli, sebi odgovore kosmo. Ko kud idemo, koja je i naš put i ono svrhu našeg postojanja ovdje nismo došli tek tako. Svako ima od nas neku ulogu, toga moramo biti svjesni. Ako mi sad kažem ovo, ako mi recimo šta bi bilo u pozadini mnogih bolesti, pa čak i karcinoma, bilo bi to potiskivanje, potiskivanje o kojem smo pričali, ja mislim, nekoj proteklih emisija potiskivanje misli, potiskivanje emocija, preveliko davanje sebe. Mi smo energetska bića. Preveliko davanje bez mjere. Mi smo energetska bića i ako mi previše energije damo, kako bi rekla, odlijemo, da mm -hmm. da i čak i ono, ko, onu energiju, onu količinu energije koja je potrebna nama da bismo mi živjeli, je tako? Kad nema energije, onda je to smrt, je tako? Kad se polako mi kažemo čovjek gasi ili gubi mm -hmm. energiju, onda mi to moramo znati stati. Ako čovjek ne zna kad je to vrijeme da stane, ako je e, preosjetljiv, toliko preempatičan, da kažemo tako, onda e, je to, onda nam organizam, naravno, naš organizam, sad ću reći malo metaforički, možda preuzme nešto drugo, da li neki uzročnik ili nešto, ili neki dio, ili, ili čak misli. Jer po, e, evo recimo, šta je sad, kako bi rekla, neću reći ni popularno, nego upravo iz vjerovatno nekih tih uh, neobjašnjivih nama poremećaja i bolesti. Uh, poznato je, svi smo čuli za psihoneuroimunologiju, uh -huh. uh, multidisciplinarni dio medicine, tako, koji, nam, koji se zasniva na vedskoj filozofiji, koji stvari govori da smo mi to jedno biće i da faktički u, u toj, da li u snu ili na javi, ili i san i java da nam daju percepciju u 3D projekciji. Mm -hmm. Šta to znači? Mi nekada sanjamo i kažemo to je tako autentičan i stvaran san kao da, da je... Danas danima da, poremeti. Jeste. Jeste, da. Evo danas je bila djevojka koja je rekla da je sanjala i da se narednog dana to što je sanjala deslo. Što bi mi to rekli? Mi bismo to rekli uzročno posledišno. Mm -hmm. Mi imamo neke, jel tako već, sve pohranjeno i sve tako živo u našoj, sve doživljeno svaki doživljaj, svaki događaj pohranjen u u našem mozgu, jel tako? U tim ovaj dijelovima zaduženim za za to sjećanje i onda mi znači svaki svaki taj dio je uh, živ. Najbolji dokaz za to ja ću reći na mom primjeru, kad sam se ja uh, iserivala homeopatijom, da, je, da sam ja doživljavala te iste, u stvari imala sam osjećaj, isti onaj koji sam proživljavala kada sam doživljavala te traume. Šta bi to značilo da je to tako živo i da ako ja sam to htjela, da tako to je neki od principa da mi to kao izbacimo iz organizma, tako bi ja rekla najjednostavnije ono što bi tamo uzrokovalo neku bolest ili neki poremećaj u organizmu. Sve je nekako zasnovano da se emocije iznesu, da pričamo, ljudi slabo pričaju, zato su osjetljivi, zato su senzibilni. Da li su vaši pacijenti kad dođu nekako na prvu zatvoreni? Pa na prvu jesu, u suštini, e, malo ljudi zna, osim ko nije već dolazio, mm -hmm. malo ljudi zna kako to, šta se tu radi, šta se tu, nemam nikakav aparat, nemam ništa, mi samo razgovaramo. Ono što ja ljude pitam, bez da pogledam nalaze, znači, ja ih pitam kako se osjećate. Pa to njih iznenade. Oni kažu, mislite sada ili uopšte? Pa ne, u, u, nek, u proteklom nekom vremenu. Jer čim je došao, nešto, nešto osjeća da nije u redu, je li tako? Mm -hmm. Nešto, mislim, ima sad mnogo kako bi rekla, grana gdje se može obrati medicine, da kažem tako, i, ili alternativne medicine. I ja kažem, uvijek je nama naša klasična medicina, naša alopatska medicina na prvom mjestu, a onda ćemo mi tražiti uzrok zbog čega je to. Ona nam da odgovor da smo već dugo, dugo bili u nekom obrazcu koji nije naš, a onda se odrazi to na nekom fizičkom nivou disfunkcijom ili nekim, da kažem, sad u zadnje vrijeme puno tih metaboličkih poremeća, što znači da mi dugo dugo iscrpljemo svoj organizam a da ga pritom ne osjećamo. Ono što sam htjela još reći da je sad se to već nekako uh, kristališe da su ljudi a sad se kristališe u vremenu kada ljudi ostaju bez posla i kada uh, kada je teško reći da je vrijeme da počne svoj vlastiti posao i i ko ko bi mo može ko želi u stvari da ljudi postali, da su ljudi postavili sve visoke ciljeve za koje vjerovatno nisu spremni ni fizički, ni emotivno, ni mentalno ni psihički, nikako i onda je to problem zato što tad je on u hroničnom stresu ono kad je u hroničnom stresu, ovo smo već pričali to je niz hemijskih reakcija metaboličkih reakcija koje naravno ne mogu da kažem, dati neki dobar ishod Doktorce, jako vas je zanimljivo slušati i stvarno pričate onako sa aspekta jednog profesionalca i svaka vam čast. Ja voljela da ovo još potraje, ali nažalost nemamo minuta. Tema je opširna i ja se nadam, evo, ako ste za da nastavimo jednu od sledećih emisija. Naravno, ima mnogo toga još da se kaže. Hvala vam, doktorce, još jednom što ste bili gosti u ovom izdanju Stiligrama. Hvala i vama. Kremanska, voda sa najvećom pH vrijednosti na našem tržištu. Kremanska, voda koja proriče zdravlje.